Čovek iz mora, Agatha Christie. Gospodin Satterthwaite se osjećao starim. To ne bi trebalo biti iznenađujuće, budući da su mnogi smatrali da je bio star. Bezbrižna mladež govorila bi svojim roditeljima, stari Satterthwaite, sigurno ima 100 godina, u najboljem slučaju 80. Pa čak i najljubaznije devojke bi popustljivo kazale, ah, Satterthwaite, da, prilično je star, sigurno mu je 60. Što je bilo još gore, jer je imao 69 godina. Po sobstvenom mišljenju, međutim, nije bio star. 69 bile su zanimljive godine, godine beskonačnih mogućnosti, godine kada je konačno počelo da progovara životno iskustvo. Međutim, osjećati se starim, to je bilo nešto drugo. To je bilo umorno i obeshrabreno stanje uma kada bi čovjek postajao sklon postavljanju depresivnih pitanja. Šta je na kraju on bio? Mali, isušeni, stariji čovjek, bez kučeta i mačeta, bez posebnog imetka osim vredne umetničke kolekcije, koja je u tom trenutku delovala prilično nezadovoljavajuće. Nikoga nije bilo briga da li je živ ili mrtav. Sa takvim mislima, gospodin Satterthwaite se nakratko povukao u sebe. Ono o čemu je razmišljao bilo je morbidno i neisplativo. Odlično je znao, ako bi bolje od njega, da su postojale velike šanse da ga eventualna supruga zamrzi ili da on zamrzi nju, da bi deca bila nepresušni izvor brige i uznemirenosti i da bi ga neprekidni zahtjevi za njegovim prisustvom i vremenom neizostavno gušili. Biti siguran i uljuljkan, odlučno je kazao gospodin Satterthwaite. To je bilo važno. Ta posljednja misao podsjetila ga je na pismo koje mu je stiglo toga jutra. Izvadio ga iz džepa i ponovo pročitao, uživajući u njegovom sadržaju. Stiglo je od grofice, a gospodinu Satterthwaite je bilo drago kada bi mu se grofica javila. Istina da je pismo počelo zahtevom za velikom sumom u dobrotvorne svrhe i da nije bilo te potrebe, verovatno ne bi ni bilo napisano. Ali način na koji je to učinjeno bio je tako prijatan da je gospodin Satterthwaite uspeo da zanemari prethodnu činjenicu. Znači, napustili ste Rivijeru, pisala je grofica. Kako je to vaša ostrva? Jeftino. Canotti je ove godine basnoslovno podigao cene i ja ne mogu ponovo da se zaputim na Rivijeru. Možda bih naredne godine mogla da posjetim to vaše ostrvo, ukoliko kažete da je na njemu lepo, mada ne volim ni pomisao da 5 dana provedem na brodu. Ipak, svako mesto koje preporučite sigurno je prilično komforno i previše. Vi ćete biti jedan od onih koji ne čine ništa drugo do da ugađaju sebi i misle na svoju udobnost. Spasit će vas samo jedna stvar, Satterthwaite, a to je vaš iskreni interes za tuđe brige. Gospodin Satterthwaite je savio pismo, a grofičina prilika živo mu je zaigrala pred očima. Njena podlost, neočekivana i upitna dobrota, njen zajedljiv jezik, neukrotivi duh. Duh. Svakome je bio potreban duh. Uzeo je još jedno pismo, ovoga puta sa markicom Nemačke, napisala ga je mlada pevačica za koju se interesovao. Bilo je pismo prepuno zahvalnosti i odanosti. Kako da vam zahvalim, poštovani gospodine Satterthwaite? Prelepa je sama pomisao da ću za nekoliko dana pevati i igrati Izoldu. Prava je šteta što će svoj debi imati kao Izolda. Bilo je šarmantno, vredno dete, Olga. Posjedovala je prelep glas, ali i nimalo temperamenta. Prošaputo je sebi u bradu. Ne, naredimo. Molim te, shvati. Naređujem ja, Izolda. Ne, dete nema to u sebi. Taj duh, tu nesalomivu volju. Sve čim Izolda zrači kada izgovori to. Ja, Izolda. Ipak učinio je nešto za nekoga. Ovo ostrvo ga je činilo depresivnim. Oh, zašto je napustio Rivijeru, na kojoj je sve dobro poznavao i na kojoj je svima bio dobro poznat? Ovdje nikoga nimalo nije zanimao. Niko izgleda nije shvatao da je on bio onaj čuveni gospodin Satterthwaite, prijatelj vojvotkinja i grofica, pevača i pisac. Na tom ostrvu nije bilo nikoga ko je posjedovao ikakav društveni značaj, niti koga ko je bio značajan u umetnosti. Gospodin Satterthwaite je duboko uzdahnuo i nastavio strmom stazom od hotela do male raštrkane luke. Trebalo je da prođe ulicu sa bugenvilijama jarko crvene boje koje su činile da se osjeća starijim i neraspoloženijim nego ikada. Starim, prošaputo je. Postajem star i umoran. Laknulo mu je kada je prošao bugenvilije i krenuo svetlom ulicom ka plavom moru koje se nalazilo na njenom kraju. Jedan neugledan pas je stajao nasred puta, zevao i protezao se na suncu.
Istezao se toliko da je prosto uživao, zatim je seo i pošteno se počešao. Onda je ustao, istresao se i osvrnuo unaokolo u potrazi za drugim zadovoljstvima koje je život imao da ponudi. Pored puta je stajala gomila đubreta, pa je prišao i zadovoljno je onjušio. Njuh ga nije prevario. Osjetio je zadah truleži koji je nadmašio čak i njegovo očekivanje. Njušio je zahvalno, a zatim se najednom okrenuo, legao na leđa i suludo se zakotrljao po smetlištu. Zaista je svet toga jutra bio pravi raj za pse. Kada se konačno umorio, ustao je i stao na sred puta. A tada, bez i najmanjeg znaka upozorenja, iza ćoška se pojavio jedan oronuli automobil koji je ludački skrenuo, zatekao psa nepripremljenog i udario ga ne zastavši. Pas je ustao, pogledao u pravcu gospodina Satterthwaite sa nejasnim i nemim prekorom u očima i pao. Gospodin Satterthwaite mu je prišao i kleknuo. Pas je bio mrtav. Nastavio svojim putem razmišljajući o nesreći i okrutnosti života. Kakav je samo nemi prekor video u tim psećim očima. Oh, svet, kao da su govorile. Taj divni svet kome sam verovao. Zašto mi je ovo učinio? Gospodin Satterthwaite je nastavio dalje. Prošao je red palmi i starih belih kuća, crnu plažu sa lavom na kojoj je jednom davno jedan poznati engleski plivač ušao u more i udavio se, zatim pored kamenih prirodnih bazenčića u kojima su deca, ali i starije dame, skakutali i to nazivali kupanjem, pa dalje uz strm put koji je vijugavo vodio ka vrhu Litice. Na vrhu se nalazila kuća sa prigodnim nazivom La Paz. Bila je bela sa izbledelim zelenim žaluzinama koje su bile čvrsto zatvorene, neudržavanim ali lepim vrtom i stazom koja je išla između čempresa i vodila do platoa na ivici Litice sa koje se pružao pogled dole, dole, na duboko plavo more. Na to mesto se gospodin Satterthwaite zaputio. Zaputio se u vrt kuće La Paz. U vilu nijednom nije ušao. Čini se da u njoj nikada nikoga nije bilo. Manuel, baštovan Španac, prolaznicima bi poželao dobro jutro i dame galantno darivao buketima, a gospodu cvetićima za reber, dok se njegovo tamnoputo lice osmehivalo. Ponekad je gospodin Satterthwaite smišljao priče o vlasniku vile. Omiljena mu je bila priča da je vlasnica bila španska plesačica koja je nekada bila nadaleko čuvena po svojoj lepoti, a koja se sakrila na tom mestu kako svet nikada ne bi saznao da više nije bila lepa. Zamišljao je kako sumrak izlazi iz kuće i šeta vrtom. Ponekad je dolazio iskušenje da pita Manuela i sazna šta je istina, ali mu je odolevao. Više su mu se dopadale njegove maštarije. Pošto je razmenio nekoliko reči sa Manuelom i prihvatio cvet naranđe, gospodin Satterthwaite je krenuo stazom između čempresa koja je vodila ka moru. Uživao je sedeći na tom mestu, na samom kraju sveta, ispod koga se nalazilo more. Toga je setilo na Tristana i Izoldu i početak trećeg čina u kome Tristan i Gorvenal čekaju da Izolda istrči iz mora. Mislio je o Tristanu koji umire u njenom naručju. Ne, mala Olga nikada neće dočarati Izoldu, Izoldu od Cornwalla, kraljevsku mrziteljku i kraljevsku ljubavnicu. Zadrhtao je. Prožeo ga je nekakav neobičan osjećaj, jeze, usamljenosti. Šta je imao od života? Ništa. Ništa. Čak ni onoliko koliko onaj pas sa ulice. Neočekivani zvuk ga je trgao iz razmišljanja. Koraci koji su dolazili stazom između čempresa bili su nečujni, ali tuđe prisustvo mu je odala jedna reč. Prokletstvo. Okrenuo se i ugledao mladog čoveka koji ga je posmatrao iznenađeno i razočaran. Gospodin Satterthwaite istog trena prepoznao momka koji je prethodnog dana stigao u hotel i koji je privukao njegovu pažnju. Gospodin Satterthwaite ga je nazvao mladićem, jer je to zapravo i bio u poređenju sa starcima u hotelu, ali nesumnjivo imao više od 40 godina, a možda se čak i približavao cifri od pola veka. Ipak, uprkos toj činjenici, pristajao mu je izraz mladić. Gospodin Satterthwaite je obično oko toga bio u pravu, jer je delovao nekako nezrelo. Kao što se kod mnogih odraslih pasa primećuje osobine štenca, tako je bilo i sa ovim neznancem. Gospodin Satterthwaite je pomislio. Ovaj momak nije odrastao, barem ne sasvim. Iako nije nimalo bio nalik na Petra Pana, bio je uglađen, pomalo punačak, odavao je utisak čovjeka koji uvek ugađao sebi u materijalnom smislu i nije sebi uskraćivao zadovoljstvo. Imao je smeđe oči, okrugle,
svetlu kosu koja je počela da sedi, tanke brkove i rumeno lice. Gospodin Satterthwaite nije mogao da dokuči šta ga je dovelo na ostrvo. Mogao je da ga zamisli kako gađa, lovi, igra polo, golf ili tenis, vodi ljubav sa nekom lepom ženom. Ali na ostrvu nije imao u šta da puca, šta da lovi, nije bilo igara osim kriketa, a najlepša žena na ostrvu bila je stara gospođica Kindersley. Bilo je naravno i umetnika koji su voleli lepotu predela, ali je gospodin Satterthwaite bio sasvim siguran da taj mladić nije bio umetnik, kao da mu je na čelu pisao da je filistinjanin. Dok je razmišljao o tome, neznanac je progovorio, shvativši se zakašnjenjem da je ono što je malo čas izgovorio moglo biti podložno kritici. Izvinite, molim vas, postiđeno je rekao. Ja sam bio iznenađen. Nisam očekivao da ću zateći nekoga na ovom mestu. Razoružavajuće se osmehnuo. Imao je šarmantan osmeh, prijateljski, prijatan. Ovo je zaista usamljeno mesto, složio se gospodin Satterthwaite i učtivo se pomerio, napraviši mesta na klupi na kojoj je sedao. Neznanac je prihvatio neizgovoren poziv i seo. Nisam siguran da je usamljeno, rekao je. Ovde izgleda uvek ima nekoga. Osjećalo se blago nezadovoljstvo u njegovom glasu. Gospodin Satterthwaite se upitao zašto. Procenio je da je njegov sagovornik bio druželjubiv. Zašto je tražio samoću? Ljubavni sastanak možda? Ne, nije to u pitanju. Ponovo je krišom pogledao momka. Gde li je nedavno video taj izraz lica, taj pogled nemog, zbunjenog nezadovoljstva? Znači, već ste dolazili ovamo? Upitao je gospodin Satterthwaite, više da bi nešto rekao. Sinoć sam dolazio ovamo, posle večere. Zaista, mislio sam da je kapija noću zaključana. Zavladala je kratka tišina, a zatim, skoro smrknuto, mladi čovjek je rekao. Preskočio sam preko zida. Gospodin Satterthwaite ga je sada već pažljivije pogledao. Posjedovao je nekakvu istražiteljsku crtu i setio se da je neznanac tek juče stigao. Nije imao vremena da upozna lepotu vile po danu, niti je isakim razgovarao, a zaputio se u La Paz kada je pao mrak. Zašto? Skoro nevojno gospodin Satterthwaite se okrenuo ka vili sa zatvorenim zelenim žaluzinama, ali ona je delovala napuštenije nego ikada. Ne, rešenje misterije nije se tu skrivalo. Znači, zatekli ste nekoga na ovome mestu? Mladić je potvrdo klimnuo glavom. Da, sigurno iz nekog drugog hotela. Bio je neobično obučen. Neobično? Da, nosio je nešto nalik Harlekinovom ogrtaču. Šta? Iznenada je planuo gospodin Satterthwaite. Neznanac se okrenuo i iznenađeno ga pogledao. Pretpostavljam da u hotelima održavaju te moderne zabave s neobičnom garderobom. A, tako je, kazao je gospodin Satterthwaite. Tačno, tačno. Zastao je ostavši bez daha, a zatim je dodao. Izvinite zbog mog ushićenja. Znate li slučajno nešto o katalizatorima? Mladić ga je zbunjeno posmatrao. Nikad nisam čuo za to. Šta je to? Gospodin Satterthwaite je ozbiljno citirao. Hemijska reakcija koja zavisi od prisustva određene supstance, a koja sama ostaje nepromenjena. Nesigurno izustio mladić. Imam jednog prijatelja, zove se gospodin Quinn. Njega termin katalizator najbolje opisuje. Njegovo prisustvo je znak da će se nešto desiti, jer kada je prisutan, pojavljuju se neobična saznanja, dolazi do neočekivanih otkrića. A opet, on u tom procesu nema aktivno učešće. Pretpostavljam da ste sinoć ovde sreli upravo tog mog prijatelja. Izgleda da je nepredvidim momak. Na smrt me je prestravio. U jednom trenutku ga nije bilo da bi se u narednom tek tako pojavio. Skoro da je izašao iz mora. Gospodin Satterthwaite je pogledao plato, a zatim pustio pogled niz strmu liticu. To su koje starije, naravno, rekao je njegov sagovornik. Ipak, imao sam takav osjećaj. Naravno, dole ne postoji uporište na koje bi muva mogla da se osloni, provirio je preko ivice. Strma i glatka padina. Ako bi se neko strmoglavio, to bi mu nesumnjivo bio kraj. Idealno mesto za ubistvo zapravo, zadovoljno je kazao gospodin Satterthwaite. Sagovornik ga je posmatrao kao da nije razumeo šta je rekao. Zatim je najednom kazao, a da, naravno. Sedeo je, štapom crtao po pesku i mrštio se. Najednom je gospodin Satterthwaite shvatio na šta ga je podsjetio. Posjedovao je neiskazanu zbunjenost i upitan pogled.
isti onaj kojim ga je posmatrao pregaženi pas. Njegove oči i oči ovog čovjeka kao da su sa istim prekorom postavljale isto patetično pitanje. Taj divni svet kome sam verovao, zašto mi je ovo učinio? Primetio je i druge sličnosti između tog mladića i psa, istu jednostavnost života koji voli da uživa, podjednako prepuštanje životnim radostima, isto odsustvo intelektualnog propitivanja. Što je za obojicu bilo dovoljno da žive u sadašnjem trenutku, svet je bio lepo mesto, mesto telesnih užitaka, sunce, more, nebo, gomila smeća, a zatim šta? Automobil je udario psa. Šta li je udarilo ovog čoveka? Predmet njegovog razmišljanja u tom trenutku progovorio, obraćajući se, međutim, pre sebi nego gospodinu Satetvetu. Čovek se zapita, kazao je, čemu sve ovo? Poznate reči. Reči koje obično izazivaju osmeh na usnama gospodina Satetveta, koji nesvesno odaje urođen egoizam čoveka, koji smatra da je svaki događaj koji se u životu desi, desio samo da bi mu se on divio ili bio zabrinut. Ništa nije odgovorio, a stranac se nasmešio kao da se izvinjava. Čuo sam da se kaže da svaki čovjek treba da sagradi kuću, zasadi drvo i dobije sina. Zastao ja, zatim dodao. Mislim da sam jednom prilikom zasadio žir. Gospodin Satterthwaite je blago zadrhtao. Njegova radoznalost bila je probuđena. To uvek prisutno interesovanje za tuđe živote za koje ga je grofica optužila da ne mari. To nije bilo teško. Gospodin Satterthwaite je posjedovao izraženu ženstvenu stranu svoje ličnosti. Odlično je umeo da sasluša poput svake žene i znao je da prepozna pravi trenutak da kaže podsticajnu reč. Međutim, ovoga puta saslušao je celu priču. Anthony Costen, tako se neznanac zvao, živio je život u velikoj meri kako je to gospodin Satterthwaite zamišljao. Nije bio poseban govornik, ali njegov slušalac je lako popunjavao prazna mesta u priči. Jedan sasvim običan život, prosječna zarada, kratak boravak u vojsci, uživanje u sportu kad god bi se za to pružila prilika, dosta prijatelja, dosta prijatnih dogodovština, dovoljno žena. Bio je to život nimalo senzacionalan i poseban. Iskreno, životinski život. Ipak ima i gori stvari od toga, pomislio je gospodin Satterthwaite, obdaren velikim iskustvom. Oh, mnogo gorih stvari. Ovaj svet je bio dobar prema Antoniju Costenu. Zanovetao je jer su oduvek svi zanovetali, ali to njegovo gunđanje nije bilo ozbiljno. A zatim, to. Konačno je došao do toga, mada nejasno i nepovezano. Ništa nije osjetio, ništa posebno. Posjetio je lekara, a lekar ga je nagovorio da ode kod njegovog kolege u Harley ulicu. A zatim, neverovatna istina. Pokušali su obazrivo da mu je saopšte, okolišali su, ali nisu mogli da ublaže ono što je bilo očigledno. Svelo se na sljedeće, 6 mjeseci. Toliko su mu dali, 6 mjeseci. Svojim smeđim očima zbunjeno je pogledao gospodina Satterthwaite. Naravno, to je za mladića bio šok. Čovjek nije znao šta da radi. Gospodin Satterthwaite je ozbiljno i saosećajno klimnuo glavom. Bilo je teško isprva sve to prihvatiti, nastavio Anthony Costen. Kako iskoristiti preostalo vrijeme dok se ne pojave gadni simptomi? Nije se osjećao bolesnim, barem ne još. Možda će to doći kasnije, tako je kazao specijalista. Zapravo trebalo bi. Glupo je umreti kada čovjek to najmanje ne želi. Najbolje bi bilo, smatrao je, nastaviti život kao da se ništa ne dešava, ali to nekako nije išlo. Tu ga je gospodin Satterthwaite prekinuo. Da li je u njegovom životu, obazrivo je upitao, postojala neka žena? Očigledno nije. Bilo je žena, naravno, ali ne na taj način. Njegovo društvo bilo je veoma veselo. Nije voleo, kako se izrazio, leševe. Ni on nije želeo da bude mrtvac koji hoda. Bilo bi ga sramota od ostalih. Zato je i došao u inostranstvo. Došli ste da obiđete ova ostrva, zašto? Gospodin Satterthwaite je pokušavao da otkrije nešto. Nešto neuhvatljivo i tanano što mu izmicalo, ali je bio siguran da postoji. Jeste li ranije možda bili ovdje? Jesam, priznao je skoro preko volje. Davno, još kad sam bio dečak. I na jednom, skoro sasvim nesvesno, osvrnuo se preko ramena i pogledao u pravcu vile. Sećam se ovog mesta, rekao je pokazavši ka moru. Jedan korak do večnosti. Zato ste sinoć došli ovamo,
smireno je završio gospodin Satterthwaite. Anthony Kozden ga je zaprepašćeno pogledao. Oh, ja, zaista, kao da je pokušavao da se izvuče. Sinoć ste ovdje zatekli nekoga, danas ste naišli na mene. Život vam je spasen dva put. Možete da posmatrate na taj način ako želite, ali dođavola, to je moj život. Imam pravo s njim da radim šta hoću. To je kliše, umorno je konstatovao gospodin Satterthwaite. Razumem vaš stav, velikodušno je kazao Anthony Kosten. Naravno, reći ćete ono što možete da kažete. I sam ih pokušao da ubedim nekog mladog čovjeka da odustane, čak i kada bi znao da je u pravu. A vi znate da sam u pravu. Brza smrt je bolja od one koja se čeka. Ona donosi brigu i odnosi novac svima okolo. Svakako, ja nemam nikoga ko... A kada biste imali? Oštro je kazao gospodin Satterthwaite. Kozden je duboko uzdahnuo. Ne znam, možda bi čak i tada ovako bilo najbolje. Svejedno, nemam nikoga. Najednom je začutao. Gospodin Satterthwaite ga je radoznalo posmatrao. Neizlečivo romantičan, jasno je stavljao do znanja da je negde postojala neka žena. Međutim, Kozden je to poricao. Nije smeo, kako je rekao, da se žali. Na kraju krajeva imao je lep život. Šteta je što će mu uskoro doći kraj i to je sve. Ipak insistirao je na tome da je imao sve u životu osim sina. Voleo bi da je imao sina. Voleo bi da zna da će sin ostati iza njega kada umre. Ipak, i dalje je naglašavao, imao je veoma lep život. U tom trenutku gospodina Satterthwaite je izdalo strpljenje. Niko, naglasio je on, ko se još pošteno nije ispirio, ne može da tvrdi da poznaje život. Pošto reč ispirio očigledno ništa nije značila Kozdenu, gospodin Satterthwaite je požurio da objasni. Vi još niste ni počeli da živite, i dalje ste na početku života. Kozden se nasmejao. Kosa mi je posedela, 40 mi je godina. Gospodin Satterthwaite ga je prekinuo. To uopšte nije važno. Život se sastoji od fizičkih i duhovnih iskustava. Ja, recimo, imam 69 godina, zaista toliko imam. Iskusio sam iz prve ili druge ruke sva iskustva koja život ima da ponudi. Vi ste čovjek koji tvrdi da sve zna, a nije video ništa osim snega i leda. Cveće u proleće, lenje dane u leto, opalo lišće u jesen. Ništa od toga vidjeli niste, čak i ne znate da postoje. Odbacit ćete čak i mogućnost da ih upoznate. Izgleda da zaboravljate, suvo je rekao Anthony Kozden, da mi je preostalo još samo 6 mjeseci života. Vreme je, kao i sve ostalo, relativno, kazao je gospodin Satterthwaite. Tih 6 mjeseci može da vam pruži najduže i najšarolikije iskustvo kako nikada u svom životu niste doživjeli. Kozden kao da nije verovao u to. Da ste na mom mestu, kazao je, vi sami biste isto postupili. Gospodin Satterthwaite je odmahnuo glavu. Ne, jednostavno je rekao. Pre svega sumnjam da bih imao hrabrosti. Za to je potrebna hrabrost, a ja nisam hrabar čovjek. Zatim, da? Oduvek me je zanimalo šta će biti sutra. Kozden se najednom nasmeo. Gospodine, odlično ste me naveli da vam se ispovedim. Ni sam ne znam zašto, ali tako je kako je. Previše sam vam rekao, zaboravite. I sutra kada se otkrije nesreća, treba da ćutim. Da ne nagovestim da se radi o samoubistvu. Kako želite. Drago mi je da ste shvatili jednu stvar, da ne možete da me sprečite. Dragi mladiću, ljubazno je kazao gospodin Satterthwaite, teško da mogu da budem vaš prilepak. Pre ili kasnije biste mi umakli i ostvarili svoju nameru. Ipak veoma ste nervozni. Ne vjerujem da biste otišli u smrt i ostavili sumnju da sam vas ja možda u nju gurnuo. To je istina, rekao je Kozden. Ukoliko insistirate da ostanete ovdje. Insistiram, nepokolebljivo je kazao gospodin Satterthwaite. Kozden se nasmeo. U tom slučaju moram da odložim svoj plan. Vratit ću se u hotel. Možda ćemo se još sresti. Gospodin Satterthwaite je ostao zagledan u more. I obratio se samom sebi. Šta sada? Nešto mora uslediti. Pitam se. Ustao je. Kratko je ostao da stoji na ivici i posmatra vodu koja je plesala pod njim. Ipak u njoj nije našao inspiraciju pa se lagano okrenuo i krenuo stazom ispod čempresa do tihog vrta. Pogledao je zatvorenu kuću u kojoj je vladao mir i zapitao se, kao što je često imao običaj da se zapita,
Ko je u njoj živeo i šta se dešavalo među tim zidovima? Iznenada je instinktivno pošao rasklimanim kamenim stepenicama i dotakao zelenu žaluzinu iza koje su se skrivala vrata. Na njegovo iznenađenje ona se pomerila usled njegovog dodira. Oklevao je nekoliko trenutaka, a zatim ju je sasvim otvorio. U sledećem trenutku se trgao i iznenađeno uskliknuo. Na vratima je stajala žena i posmatrala ga. Bila je obučena u crno, a preko lica imala veo od crne čipke. Gospodin Satterthwaite je nervozno progovorio mešavinom italijanskog i nemačkog jezika. U brzini se nije odmah mogao setiti španskog. Smatrao je da je kuća napuštena, objasnio je postiđeno. Neka mu sinjora oprosti. Zatim se brzo udaljio, a žena ni reč nije progovorila. Stigao je skoro do polovine dvorišta kada je začuo njen glas. Dve oštre reči nalik pucnjima iz pištolja. Vratite se. Izgovorila ih je poput komande, kao da se obraćala psu, a opet toliko autoritativno da se gospodin Satterthwaite naglo okrenuo i vratio do prozora pre nego što je stigao i da pomisli da ne posluša. Žena i dalje nepokretno stajala na vratima. Odmerila ga je od glave do pete, smireno ga procenjujući pogledom. Vi ste Englez, rekla je. Tako sam i mislila. Gospodin Satterthwaite je osjetio potrebu da se još jednom izvini. Da sam znao da ste Engleskinja, rekao je, lepše bih izrazio svoje izvinjenje. Još jednom vam se najiskrenije izvinjavam zbog svoje nepristojnosti i nepromišljenosti da dotaknem žaluzinu. Plašim se da se radoznalost ni sa čim ne može opravdati. Imao sam veliku želju da osmotrim kako ova šarmantna kuća izgleda iznutra. Iznenada se nasmijala dubokim zvonkim smehom. Ako zaista želite da je osmotrite, kazala je, najbolje bi bilo da uđete. Pomirala se u stranu, a gospodin Satterthwaite, zadovoljan i uzbuđen, zakoračio u kuću. Unutra je bilo mračno, pošto su žaluzine na svim prozorima bile zatvorene, ali je mogao da primeti da je bila oskudno nameštena pohabanim nameštajem i da je prašine bilo svuda. Ne ovde, kazala je, ne koristim ovu sobu. Povela ga je, on ju je sledio hodnikom do sobe koja se nalazila na suprotnom kraju. U toj sobi su prozori bili okrenuti ka moru i u prostoriju ulazilo sunce. Nameštaj, kao i u prethodnoj prostoriji, bio je loš, ali na podu su bile stare prostirke koje su u svoje vreme bile lepe, španska koža i vaze sa svežim cvećem. Popićete čaj sa mnom, kazala je domaćica gospodina Satterthwaite. Dodala je da ga ohrabri. Čaj je odličan i sprema se sa prokuvalom vodom. Otvorila je vrata, doviknula nešto na španskom, a zatim se vratila i sela na sofu preko puta svog gosta. Prvi put je gospodin Satterthwaite imao priliku da je bolje osmotri. Njegova prva reakcija bila je osjećaj da je starija nego što je bilo sasvim u suprotnosti sa njenom snažnom ličnošću. Bila je visoka, izrazito preplanula, tamnoputa i lepa, mada više nije bila mlada. Kada je bila u sobi, sunce kao da je snažnije sijalo nego kada bi iz nje izašla, a gospodina Satterthwaite je počelo da obuzima neko neobično osjećanje topline i živahnosti, kao da je tanke, smežurane ruke prineo prijatnom plamenu. Pomislio je, toliko života ima u sebi da ga može preneti i na druge. Setio se autoritativnog prizvuka u njenom glasu kada ga je zaustavila i poželeo da njegova štićenica Olga poseduje bar delić te snage. Pomislio je, kakva bi ona Izolda bila, ali sigurno nema melodičan glas. Život loše raspoređuje darove. Pomalo je se plašio, nisu mu se dopadale dominantne žene. I ona je očigledno razmišljala o njemu dok je sedela, brade oslonjene od lan. Nije se pretvarala. Konačno je klimnula glavom kao da je donela zaključak. Drago mi je što ste došli, konačno je rekla. Ovoga popodneva osjećam strahovitu potrebu da sa nekim porazgovaram. A vi ste na to navikli, zar ne? Nisam siguran da vas razumem. Htela sam da kažem da ste navikli da vam se drugi poveravaju. Znate dobro na što sam mislila. Zašto se pretvarati? Pa, možda. Nastavila je ne mareći za ono što bi on mogao reći. Čovjek vama sve može da kaže. Zato što ste delom žensko biće. Znate kako se osjećamo, kako razmišljamo. Znate sve one čudne, čudne stvari koje činimo. Glasio je utihnuo. Čaj je unela krupna, nasmijana španjolka. Bio je odličan, u porcelanu. Gospodin Satterthwaite je zadovoljno srknuo. Živite ovde, kazao je tek da započne razgovor. Da. Ali ne stalno.
Kuća je obično zatvorena, zar ne? Tako sam bar čuo. Dosta vremena provodim na ovom mestu, više nego što bi iko mogao da pretpostavi. Koristim samo ove prostorije. Dugo imate ovu kuću? Vlasnica sam iz 22 godine, a živjela sam u njoj godinu dana pre toga. Gospodin Satterthwaite je nepromišljeno, barem je tako mislio, kazao. To je dosta dugo. Jedna godina ili 22. Njegovo interesovanje se probudilo, pa je gospodin Satterthwaite ozbiljno rekao. Zavisi. Klinula je glavom. Tačno, zavisi. To su dva sasvim drugačija perioda. Nemaju ništa jedan s drugim. Koji je dug, koji je kratak, čak i sada ne bih mogao da kažem. Nekoliko trenutaka je ćutala i razmišljala. Zatim se osmehnula i kazala. Dugo je prošlo od kako sam razgovarala s nekim. Veoma dugo. Ne izvinjavam se. Vi ste mi sami došli na vrata. To uvek činite, zar ne? Pomerate žaluzine i virite u tuđe živote, otkrivajući istinu o njima, ukoliko vam dozvole. A često i kada vam ne dozvole. Bilo bi teško išta sakriti od vas. Naslutili biste i to ispravno. Gospodin Satterthwaite je osetio neobičnu potrebu da bude sasvim iskren. 69 mi je godina, rekao je. Sve o što životu znam, znam iz druge ruke. Ponekad sam ogorčen zbog te činjenice, a opet, zahvaljujući njoj, saznao sam mnogo toga. Zamišljeno je klimnula glavo. Znam, život je vrlo čudan. Ne mogu da zamislim kako je biti takav posmatrač. U njenom glasu osjećao se upitan prizvuk. Gospodin Satterthwaite se osmehnuo. Ne, ne možete znati. Vaše mesto je na sredini pozornice. Uvek ćete biti primadona. Vrlo je zanimljivo to što ste rekli. Ali sam u pravu. Vama se život dešava. Uvek će vam se dešavati. Bilo je čak i nekih tragedija. Jesam li u pravu? Namrštila se. Pogledala ga je pravo u oči. Ako ste ovde duže, neko vam je sigurno ispričao priču o plivaču Englezu koji se udavio u podnožju ove litice. Rekli su mi da je bio mlad i snažan, koliko je bio lep i kako je njegova mlada supruga sa vrha litice videla kako se davio. Da, već sam čuo tu priču. Taj čovjek je bio moj suprug. Ova vila je njemu pripadala. Doveo me ovamo kada mi je bilo 18 godina, a godinu dana kasnije je nastradao. Talasi su ga bacili na crne stene. Udarali su ga dok nije skončao. Gospodin Satterthwaite je iznenađeno uskliknuo. Nagla se ka njemu, a njene oči su sijale i prodorno ga posmatrale. Spomenuli ste tragediju. Možete li zamisliti veću od takve? Da jedna mlada žena koja je u braku provela tek godinu dana, stoji bespomoćna i posmatra kako se njen voljeni bori za život i gubi borbu. Stravično. Jezivo, složio se gospodin Satterthwaite. Slažem se sa vama. Nema ničeg strašnijeg u životu. Najednom se nasmijala. Zabacila je glavu. Grešite, rekla je. Ima nešto strašnije. A to je da jedna mlada žena stoji, nada se i žudi da se njen suprug udavi. Ali za Boga, uzviknuo je gospodin Satterthwaite. Ne mislite valjda? Da, mislim. Tako je zaista bilo. Klekla sam. Klekla sam na ivicu litice i molila se. Služavka Španjolka je mislila da se molim da se on spase. Nisam. Molila sam se da poželim da bude spasen. Neprestano sam ponavljala jedno isto. Bože, pomozi mi da ne želim njegovu smrt. Ali uzalud. Sve vreme sam se nadala, nadala i moja nada se obistinila. Ćutala je nekoliko trenutaka, a zatim prijatnim i sasvim drugačijim glasom rekla: To je strašno, zar ne? Tako nešto čovek ne može da zaboravi. Bila sam neopisivo srećna kada sam shvatila da je zaista mrtav i da se neće vratiti da me muči. Dete moje, zaprepašćeno je kazao gospodin Satterthwaite. Znam, bila sam suviše mlada da bih iskusila tako nešto. Takve stvari treba čoveku da se dese kada je stariji, spremniji na njih, na zverstvo. Niko nije znao kakav je on bio. Mislila sam da je divan kada sam ga upoznala i bila sam presrećna i ponosna kada me je zaprosio. Ali odmah zatim sve je krenulo po zlu. Bio je ljut na mene. Ništa što bih uradila njemu nije odgovaralo, a ja sam se toliko trudila. Zatim mu se dopalo da me povređuje, a ponajviše da me na smrt uplaši. U tome je najviše uživao. Smišljao je razne stvari, jezive.
Neću vam reći. Verujem da je bio pomalo lud. Ovde sam bila sama, prepuštena njemu na milost i nemilost, a okrutnost je postala njegov hobi. Oči su joj postale krupnije i mračnije. Najgore je bilo sa mojom bebom. Bila sam trudna. Zbog onoga što mi je uradio, rodila se mrtva, moja bebica. I meni je malo falilo da umrem, ali nisam. Volela bih da jesam. Gospodin Satterthwaite je ponovo uskliknuo. Zatim me je Bog pogledao onako kako sam vam ispričala. Neke devojke koje su ocele u hotelu su ga izazvale. Tako se sve to desilo. Svi Španci su mu pričali da je prava ludost ulaziti u more na to mesto. Ali on je bio tvrdoglav, želeo je da se pokaže. A ja sam ga videla kako se davi i bilo mi je drago. Bog ne treba da dozvoli da se takve stvari dešavaju. Gospodin Satterthwaite je uhvatio za ruku svojom sitnom, suvonjavom šakom. Snažno je stisnuo kao detetu. Zrelost je nestala sa njenog lica. Bez teškoća je u njoj video 19-godišnjakinju. Isprva je izgledalo suviše dobro da bi bilo istinito. Kuća je pripala meni i mogla sam da živim u njoj. I više nije bilo nikoga ko bi me povredio. Bila sam siroča, znate, nemam bliskih rođaka, nikoga koga bi zanimalo šta je sa mnom. To je situaciju učinilo jednostavnom. Živjela sam ovde u ovoj vili, bilo mi je kao u raju. Da, kao u raju. Nikada nisam bila tako srećna, niti ću ikada više biti. Sama spoznaja kada se ujutru probudim da je sve bilo u redu, da više nema bola, terora, razmišljanja šta će mi uraditi. Da, to je bio raj. Dugo je ćutala, pa je gospodin Satterthwaite konačno upitao. Šta se zatim desilo? Teško je objasniti. Jednostavno, desilo se. Jedan mlad Englez je odseo u hotelu. Greškom je ušao u vrt. Bila sam obučena u špansku haljinu i pomislio je da sam Španjolka. Pomislio sam kako bi bilo zabavno da se pretvaram da jesam, pa sam to i učinila. On je loše govorio španski, ali smo uspevali nekako da se sporazumemo. Rekla sam mu da vila pripada jednoj engleskinji koja nije ovde. Kazala sam mu i da me ona ponešto naučila engleski, pa sam se pretvarala da natucam taj jezik. Bilo je tako zabavno. Tako zabavno, čak i sad kada se setim, zabavno mi je. On je počeo da se zaljubljuje u mene. Dogovorili smo se da se pretvaramo da je vila naš dom, da smo se tek venčali i došli da živimo ovde. Predložila sam da probamo da razmaknemo žaluzinu, upravo onu koju ste vi danas dotakli. Otvorila se i ušunjali smo se u prašnjavu i neurednu prostoriju. Pretvarali smo se da je to naša kuća. Najednom je začutala i značajno pogledala gospodina Satterthwaite. Sve je bilo divno, kao u bajci. A meni je bilo najlepše što ništa od toga nije bila istina. Nije bilo stvarno. Gospodin Satterthwaite je potvrdno klimnuo glavu. Razumeo je bolje nego što je ona možda razumela samu sebe. U njoj je video uplašeno i usamljeno dete, koje se pretvaralo da živi u bajici jer je tako bilo sigurno i nestvarno. On je, pretpostavljam, bio sasvim običan mladić. Nije bio avanturista, ali je bio prilično simpatičan. Nastavili smo da se pretvaramo. Zastala je, pogledala gospodina Satterthwaite-a pa nastavila. Shvatate, nastavili smo da se pretvaramo. Ponovo je kratko ćutala. Narednog jutra ponovo je došao do vile. Videla sam ga kroz zatvorenu žaluzinu iz svoje spavaće sobe. Naravno, ni sanjao nije da sam unutra. I dalje je mislio da sam španska seljančica. Stajao je i osvrtao se unaokolo. Veče pre toga pitao me hoćemo li se ponovo videti. Rekla sam da hoćemo, ali to nisam nameravala. On je ostao da stoji. Bio je zabrinut. Mislim da je bio zabrinut za mene. To je bilo zaista lepo od njega. On je bio fin. Ponovo je začutala. Sutradan je otišao. Više ga nikada nisam videla. Nakon 9 meseci rodila sam bebu. Tada sam bila neupisivo srećna. Toliko je bilo divno imati bebu, a znati da niko ne može da te povredi i ponizi. Bilo mi je žao što tog mladića Engleza nisam pitala koje mu je kršteno ime. Dala bih ga detetu. Smatrala sam da ne bi bilo ispravno da učinim drugačije. Pružio mi ono što sam najviše na svetu želela, a to nikada neće saznati. Naravno, znala sam da bi on to sasvim drugačije posmatrao. Kada bi saznao, sigurno bi se uznemirio i zabrinuo. Ja sam za njega bila samo prolazna zabava i to je sve. A beba? Upitao je gospodin Satterthwaite.
Bio je sjajan. Nazvala sam ga John. Sjajan. Voleo bih da možete sada da ga vidite. Ima 20 godina, bit će rudarski inženjer. On je najbolji i najdraži sin na svetu. Rekla sam mu da je njegov otac umro pre njegovog rođenja. Gospodin Satterthwaite ju je netrmice posmatrao. Zanimljiva priča, opet kao da nije do kraja ispričana. Postojalo je, bio je siguran, još nešto. 20 godina je dug period, zamišljeno je rekao. Nikada niste pomislili da se ponovo udate. Odmahnula je glavom. Blago rumenilo oblilo je njene preplanule obraze. Bilo vam je dovoljno da imate dete. Pogledala ga je. Pogledao je bio nežan. Kakve se neobične stvari događaju, prošaputala je. Kakve neobične stvari. Ne biste verovali, ne. Grešim, vi možda i biste. Nisam voljela Johnovog oca, ne u to vreme. Mislim da nikada i nisam znala šta je ljubav. Pretpostavljala sam da će dete ličiti na mene, ali nije. Kao da uopšte nije moj. Isti je otac, u potpunosti liči na njega. Upoznala sam tog čoveka kroz njegovo dete. Preko njegovog deteta sam naučila da ga zavolim. Sada ga volim. Uvek ću ga voliti. Možete reći da umišljam, da sam stvorila ideal, ali nije tako. Ja volim tog čoveka, stvarnog čoveka, ljudsko biće. Sutra da ga vidim prepoznala bi ga, iako je prošlo 20 godina od kako smo se videli. Ljubav prema njemu me je učinila ženom. Volim ga onako kako žena voli čoveka. 20 godina živim voleći ga. Umreću voleći ga. Najednom je začutala, a zatim izazvala svog slušaoca. Mislite li da sam luda što govorim sve te čudne stvari? Oh, draga moja, kazao je gospodin Satterthwaite. Ponovo je uhvatio za ruku. Razumete li? Mislim da razumem. Ali ima još nešto, zar ne? Nešto što mi još uvek niste rekli. Namrštila se. Da, ima još nešto. Ispravno ste naslutili. Od prvog trenutka sam znala da ste čovek od koga se ništa ne može sakriti. Ali ne želim da vam kažem. A ne želim jer je za vas najbolje da ne znate. Pogledao je. Hrabro i odvažno mu je uzvratila pogled. Pomislio je. Ovo je test. Sva rešenja su u mojim rukama. Trebalo bi da znam. Ako pametno budem zaključivao, znaću. Vladala je tišina koju je prekinuo gospodin Satterthwaite. Nešto je pošlo po zlu. Primetio je kako su se u njeni očni kapci blago zadrhtali i znao je da je na pravom tragu. Nešto je pošlo po zlu, iznenada, nakon svih tih godina. Imao je osjećaj da kopa, kopa po mraku njenih misli u kojima je pokušavala da svoju tajnu sakrije od njega. Dečak, nešto u vezi s njim, ništa drugo vam ne bi bilo važno. Začuo je jedva čujni uzdah koji je skliznuo sa njenih usana i znao je da je ispravno naslutio. Okrutno, ali neophodno. Njegova volja protiv njene. Posjedovala je dominantnu, nesalomivu volju, ali i on ju je imao ispod svojih pitomih manira. Sem toga, uz njega je bilo bogom dano uverenje da je činio pravu stvar. Osjećao je prolazno, prezirno sažaljenje prema muškarcima kojima je posao bio da pronađu takve surovosti kao što je zločin. Ovaj umni detektivski posao, ovo sastavljanje tragova, ovo udubljivanje u istinu, ova divlja radost dok se neko približavao cilju, pomagala je njena strast da sakri istinu od njega. Osjećao je kako se prkosno ukočila dok joj se približavao sve bliže i bliže. Rekli ste da je za mene najbolje da ne znam. Najbolje je za mene. Međutim, vi niste posebno obzirna žena. Ne biste se ustručavali da neznancu priredite male neprijatnosti. U pitanju je nešto mnogo više, zar ne? Ako mi kažete, od mene ćete zapravo napraviti saučesnika. To miriše na zločin. Fantastično. Ne mogu da povežem zločin sa vama, osim jednog. Zločina protiv sebe. Zažmurila je, mada to nije želela. Nagnuo se i uhvatio je za zglob. Znači, to je u pitanju. Razmišljate da sebi oduzmete život. Tiho je zaječala. Kako ste znali? Kako ste samo znali? Ali zašto? Niste se umorili od života. Nikada nisam video ženu koja je življa od vas. Ustala je, prišla prozoru i zabacila svoju crnu kosu. Pošto ste već toliko toga pravilno naslutili, mogla bih da vam kažem istinu. Nije trebalo da vas večeras spustim da uđete.
Mogao sam da pretpostavim da biste mnogo toga zaključili. Takav ste čovek. Jasno vam je u čemu je problem. U mom sinu. On ništa ne zna. Ali posljednji put kada je bio kod kuće, sažaljivo je pričao o jednom svom prijatelju i ja sam nešto otkrila. Ako sazna da je vanbračno dete, to će ga strašno pogoditi. Ponosan je, strahovito je ponosan. Postoji jedna devojka. Oh, neću da zalazim u detalje. On uskoro dolazi i želi da sazna sve o svom ocu, želi detalje. Roditelji te devojke naravno žele da znaju. Kada bude saznao istinu, raskinuće sa njom, povući će se u sebe, upropastiće život. Ho, znam šta biste mi rekli. On je mlad, brzoplet, nezreo. Sve je to možda tačno. Ipak, da li je važno poreklo? Ljudi su ono što jesu. To bi mu slomilo srce. Međutim, ako se nesreća desi pre nego što on dođe, tuga za mnom bi sve bacilo u drugi plan. On bi preturio moja dokumenta, ništa ne bi našao i samo bi mu bilo žao što mu nisam više rekla. Ali ne bi naslutio istinu. Tako je najbolje. Čovjek mora da plati svoju sreću, a ja sam je imala. Oh, toliko sam sreće imala. I cena ne bi bila previsoka. Malo hrabrosti, samo da skočim. Možda trenutak, dva bola i muke. Ali, drago dete, ne raspravljajte se sa mnom, razljutila se. Neću da slušam protiv argumente. Moj život je moja stvar. Do sada sam morala da živim za Johna, ali njemu nisam više potrebna. Njemu treba životni saputnik, pratilac. Okrenut će se njoj jer ja više neću biti tu. Moj život je beskoristan, ali moja smrt će biti korisna. I imam pravo sa svojim životom da radim šta mi je volja. Jeste li sigurni? Ozbiljnost u njegovom glasu je iznenadila. Blago je zadrhtala. Ničemu više nisam potrebna. To sama najbolje mogu da prosudim. Ponovo je prekinuo. Nije baš sasvim tako. Kako to mislite? Slušajte, izložit vam jedan slučaj. Recimo da je jedan čovjek došao na određeno mesto da izvrši samoubistvo. Slučajno je na tom mestu zatekao drugog čovjeka, pa ne uspeva da izvrši svoju nameru i odlazi, da živi. Taj drugi čovjek je onom prvom spasao život, ali ne tako što mu je davao savete, već isključivo zato što se u određenom trenutku zatekao na određenom mestu. Ako sebi danas oduzmete život, možda će nakon 5, 6, 7 godina neko otići u smrt samo zato što vi niste bili prisutni na nekom određenom mestu. Možda će se neki pomahnitali konj koji juri ulicom zateturati i pasti kada vas bude ugledao i neće naleteti na neko detence koje se igra pod tremom. To dete kada odraste može postati slavan muzičar ili bi moglo pronaći lek za rak. A moglo bi da bude i manje dramatično. Možda će jednostavno odrasti i biti srećna. Netremice ga je gledala. Vi ste neobičan čovjek. To što ste kazali nikada mi nije palo na pamet. Tvrdite da je to vaš život, nastavio gospodin Satterthwaite. Ali ne smete zanemariti činjenicu da igrate možda sporednu ulogu u drami koju je režirao svevišnji režiser. Svrha vaše uloge se možda ne može zaključiti do kraja predstave. Možda i jeste sasvim beznačajna, ni po čemu posebna, ali svakako utiče na tok predstave i ostale ličnosti koje se u njoj pojavljuju. Cela bi se građevina mogla srušiti. Vi možda nikome ništa ne značite, ali vi kao osoba na određenom mestu imate nezamisliv značaj. Sela je, ne skidajući pogled sa njega. Šta želite da učinim? Jednostavno je upitala. Bio je to trenutak pobjede gospodina Satterthwaite. Izdao je naređenje. Želim da mi bar jedno obećate. Da nećete učiniti ništa prenagljeno u naredna 24 časa. Ćutala je nekoliko trenutaka, a zatim je rekla. Obećavam. Ima još jedna stvar, usluga. Da? Ostavite večeras otškrinutu žaluzinu na onim vratima na koje sam ja ušao i stražarite pored njih. Znatiženo ga je pogledala, ali je ipak klimnula glavu. A sada, kazao je gospodin Satterthwaite svestan da je napetost prošla, moram da krenem. Neka vas Bog čuva, draga moja. Izašao je prilično skrušen. Stamena Španjolka ga je sačekala u hodniku i otvorila mu stražnja vrata, radoznalo ga posmatrajući. Mrak je počeo da se spušta kada je stigao do hotela. Na terasi se videla usamljena silueta jednog muškarca. Gospodin Satterthwaite se zaputio pravo ka njemu.
Bio je uzbuđen i srce mu je divlje lupalo. Imao je osjećaj da je na njemu velika odgovornost. Jedan pogrešan pokret. Ipak uspio je da obuzda nemir i sasvim opušteno porazgovara sa Antonijem Kostenom. Toplo veče, primetio je. Izgubio sam pojam o vremenu dok sam sedeo gore na litici. Sve vreme ste bili tamo? Gospodin Satterthwaite je potvrdno klimnuo glavom. Vrata hotela su se otvorila, da nekoga propuste, i zrak svetlosti je najednom osvetlio lice drugog muškarca, otkrivajući njegovu nemu patnju. Gospodin Satterthwaite je pomislio. Njemu je gore nego meni. Umišljanje, nagađanje, spekulisanje, njihov uticaj je ogroman. Sve su to naznake duševne patnje, nedokučene životinske patnje. To je strašno. Kozden je najednom progovorio promuklim glasom. Idem u šetnju posle večere. Vi shvatate. Treća sreća. Za Boga miloga, ne mešajte se. Znam da biste to učinili iz najbolje namere, ipak pustite me, beskorisno je. Gospodin Satterthwaite se povukao. Ja se nikada ne mešam, rekao je bezočno, slagavši zarad višeg cilja. Znam šta mislite, nazdavio je Kozden, ali ga je gospodin Satterthwaite prekinuo. Izvinite, ali tu se ne možemo složiti, kazao je. Niko ne zna šta misli neka druga osoba. Možda može da pretpostavi, ali to uglavnom čini pogrešno. Možda ste u pravu, rekao je Kozden. Vaše misli samo vi znate, kazao je gospodin Satterthwaite. Niko ni na koga ne može da utiče. Pređimo na neku lepšu temu, recimo na onu staru vilu. Posjeduje zanimljiv šarm, tako usamljena, skrivena od sveta, skrivajući tajne poznate samo nebesima. Izaziva me. Pokušao sam da otškrinem jednu žaluzinu. Zaista, Kozden se naglo krenuo ka njemu. Ali se nije dala otvoriti. Ne, kazao je gospodin Satterthwaite. Otvorio sam je. Tišim glasom je dodao. Treća žaluzina s kraja. Pa, prasnuo je Kozden. To je upravo ona. Najednom je začutao, ali gospodin Satterthwaite je primetio iskru u njegovim očima. Ustao je zadovoljan. Ipak nervoza ga nije sasvim napustila. Nadao se da je u toj drami pravilno izgovorio svojih nekoliko redaka, jer su bili veoma značajni. I zaista, umjetnički dojam njegovih reči nije omanuo. Kada bude krenuo ka litici, Kozden će pokušati da otvori žaluzinu. Nije u ljudskoj prirodi da odoli takvom iskušenju. Sećanje na 20 neobičnih prethodnih godina dovelo ga je na ovo mesto. Isto sećanje će ga privući žaluzini. A posle? Saznaću ujutru, prošaputao je gospodin Satterthwaite i krenuo da se presvuče za večeru. Sutradan negde oko 10 sati, gospodin Satterthwaite se ponovo zaputio ka La Pazu. Dočekao ga je Manuel svojim dobrojutro i pružio mu ružu koju je gospodin Satterthwaite pažljivo zakačio za rever. Zatim se zaputio ka kući. Stajao je nekoliko trenutaka i posmatrao umirujuće bele zidove, narančastu puzavicu i izbledele zelene žaluzine. Sve je bilo tako tiho, tako mirno. Da li je sve bio samo san? Međutim, u tom trenutku se žaluzina otvorila i pojavila se žena o kojoj je gospodin Satterthwaite intenzivno razmišljao. Pošla je pravo ka njemu, graciozno se njišući, kao da ju je preplavilo veliko ushićenje. Oči su joj se sjajile i blistale, kao da je bila lik sa umetničke slike. Kod nje više nije bilo oklevanja, niti sumnje ili napetosti. Prišla je pravo gospodinu Satterthwaite, stavila mu ruke na ramena i poljubila ga, i to ne jednom, već više puta. Kao krupna, tamno-crvena, baršunasta ruža, tako se osjećao. Sunce, leto, poj ptica, takva je bila atmosfera u kojoj se zadesio. Toplina, radost i pregršt energije. Tako sam srećna, kazale. Toliko ste dragi. Kako ste znali? Kako ste mogli znati? Vi ste poput dobrog čarobnjaka iz bajke. Zastala je izgubivši dah od radosti. Danas idemo u konzulat da se venčamo. Kada John dođe, njegov otac će ga sačekati. Reći će mu da je u prošlosti bilo malo nerazumevanja. Oh, on neće postavljati pitanja. Tako sam srećna. Tako srećna, srećna. Sreća je iz nje nabirala poput plime i preplavila gospodina Satterthwaite. Anton je bio toliko srećan kada je saznao da ima sina. Ni sanjala nisam da bi ga to zanimalo, niti da bi mu stalo.
Poverljivo je pogledala gospodina Satterthwaite pravo u oči. Nije li neobično kako se na kraju sve lepo završi? Sada ju je video u pravom svetlu. Dete. Još uvijek je bila dete u svojoj naivnoj ljubavi, u svojim bajkama koje se završavaju tako što dvoje ljudi živi srećno do kraja života. Ljubazno je kazao. Ukoliko tom čovjeku pružite sreću u njegovim posljednjim danima, učinite te zaista dobro delo. Širom je otvorila oči iznenađena. Oh, uskliknula je. Ne mislite valjda da bih dozvolila da umre, nakon svih tih godina, kada mi se konačno vratio? Znam mnoge od kojih su lekari digli ruke, a koji su i dan danas živi. Da umre? Naravno da neće umreti. Posmatrao je. Posmatrao je njenu snagu, njenu lepotu, njenu živost, njenu nesavladivu hrabrost i volju. I on je znao da lekari umeju da pogreše. Lični faktor. Nikad se ne može znati koliki je njegov udeo. Ponovila je sa prizvukom veselosti u glasu. Ne mislite valjda da bih dozvolila da umre? Ne, konačno je vrlo srdačno odgovorio gospodin Satterthwaite. Nekako verujem da to nećete dozvoliti. Zatim je stazom kroz čemprese došao do klupe iznad mora i na njoj zatekao osobu koju je očekivao. Gospodin Quinn je ustao da ga pozdravi, isti kao i uvek, tamnoput, usporen, nasmejan i tužan. Očekivali ste me? Upitao je. A gospodin Satterthwaite je odgovorio. Da, očekivao sam vas. Zajedno su seli na klupu. Imam osjećaj da ste još jednom igrali ulogu proviđenja, sudeći po vašem izrazu lica, kazao je gospodin Quinn. Gospodin Satterthwaite ga je prekorno pogledao. Nemojte mi reći da vi ništa niste znali. Uvijek me optužujete da sam sveznalica, kazao je gospodin Quinn osmehujući se. Ako ništa ne znate, otkud ste se preksino zadesili na ovo mesto i čekali, uzvratio gospodin Satterthwaite. A, to? Da, to. Imao sam da obavim jedan zadatak. Za koga? Ponekad me maštovito smatrate advokatom mrtvih. Mrtvih? Ponovio gospodin Satterthwaite pomalo zbunjen. Ne razumem. Gospodin Quinn je svoj dugi kažiprst uperio u plave dubine. Ovdje se pre 22 godine udavio jedan čovjek. Znam, ali ne shvatam. Pretpostavimo da je taj mladi čovjek voleo svoju suprugu. Ljubav od čovjeka može da stvori đavola, ali isto tako i anđela. Ona ga je volela svojom detinjom ljubavi, ali on u njoj nije mogao da probudi ženu i to ga izluđivalo. Mučio je jer ju je voleo. To se dešava i vi to podjednako dobro znate kao ja. Da, priznao je gospodin Satterthwaite. Nailazio sam na to, ali retko, veoma retko. Također smo se, mada mnogo češće, susretali sa pojavom kao što je kajanje, želja za iskupljivanjem, za iskupljenjem po svaku cenu. Da, ali smrt ga je sprečila. Smrt? Osjećao se prezir u glasu gospodina Quina. Verujete u život posle smrti, zar ne? I ko ste vi da tvrdite da iste želje, ista htenja ne postoje u tom drugom životu? Ukoliko je želja dovoljno jaka, glasnik se može naći. Glas mu je utihnuo. Gospodin Satterthwaite je ustao. Blago je drhtao. Moram da se vratim u hotel, kazao je. Ako idete u istom pravcu. Međutim, gospodin Quinn je samo odmahnuo glavu. Ne, rekao je. Vraćam se tamo odakle sam došao. Kada se gospodin Satterthwaite osvrnuo preko ramena, ugledao je svog prijatelja kako hoda ka ivici litice.